Dali. Kako? I ja sam njemu vratio. Moj put. Što? Eto, dam se jednu gutu. Čeče, ovo je treći part. Delta nima šanci pod nas. Jedim, meni trebaju pare da uniđem u svijet. Ne da bi ja koristio, nego da bi je prodavao, jer čuo sam da ti tiče velike pare. Znaš? To je to. Koje dođem bavu? Yeah. Razvaljujemo. Moja priča. Okay. Sve su priču, šta? A ja. Zombie left to. Te sprašu. Već sam dva, a nas ima 1, 2, 3, 4, 5. 5 nas ima, nisam 2. Te sprašu. Nisam. Nisam, ali nisam. Evo onaj prašu, čoče. Aj, to se ga dina važni nešto. To ali ne da se. Ujio sam opet zabije. O, čeče, predajte se. Delta se neka samo vam ja pomogu vama. Hvala Ali. Kad sam ga ja 2 put ubio, kada sam i on se nalutio se. They get left. Vidite da oni budu... Boje left
Gratulacje, to nasz player. To nie. Gratulacje. Sam jedan player ima tam u Bravo, a nas ima 3. Regeta kontakt. Njih ima 2. Zašto neće me niko branit me? Ja sam kada ti odgledam. Čuvam ti leđa, Buraz. Buraz. Čuvat tu leđa, sad ja neću. Oban, čuvat ću ti leđa, Buraz. Ajde. Ja ću sada. Joj, čupi me! Tak sad smo. Znači. Pičke! Jebam ti mater. Jebam ti sve u pičku. Pička! Si živi? Ajde, come on. Ne znam ja, umret smo. Ubio mi za leđa. Player govno si. Pička! Opet. Guys. Oj. Yes. Dobio! Pa ne šali igrica, bio sam puknu na njega. Pička! Jeva, pisaj bačke od Vegeta. Ubio u jednu Jebam. Ajde! Ne bi rekao. Oh, fuck.